Prodajemo jedan izuzetno komforan stan od 62 kvadrata uknjiženih, nalazi se na Podbari. Stan se nalazi na drugom spratu zgrade sa liftom, ima hodnik, zatim ovaj veći predprostor. Ovde se nalazi ostava od 2 kvadrata. Zatim imamo komforan dnevni boravak koji je povezan sa trpezarijom i ima izlaz na terasu. Trpezarija je u jednom polukružnom delu sa francuskim balkonom, izuzetno svetla. Kuhinja koja je znači fizički na neki način odvojena, ovaj radni prostor. Takođe svetlo i lepo organizovano. I imamo jednu spavaću sobu koja ima 10-ak kvadrata. Staje francuski ležaj, staju plakari. Grejanje je gradsko i odlično. Stari tučani su radijatori, mogu se menjati, ali su oni mnogo kvalitetniji što se tiče grejanja. Kupatilo je komforno, ima nekih 5 kvadrata sigurno. U ovom delu takođe postoji degažman iz hodnika, tako da ovaj stan stvarno ima mogućnosti za jedan pristojan, komforan život. U blizini je centra grada i odmah je useljiv. Papirološki je čist, tako da može i na kredit. Master 021 nekretnine 064 6432 338. Ja sam Ljiljana Marković, pozovite, ovo je naša ekskluzivna prodaja 064 6432 338.